him up. Oh, Bože. Jel ovo snima se vreme, a? Šta, u kameru? Ljakšana! Samo želim da kažem, žao mi je što nisam u životu učinio više, dao sam sve od sebe. Krećemo, momci. Kaber, krećemo. Šta kažeš? Vej se do pone! Vej se do pone! Mamera! Ajmo, ćemo neku zvezdašku. Ko, ti ne veš za zvezdu? Da. E, pička. Pička. Joj, pozivam, brat. I ne mislite. Majke mi nešto prosme za bo. Brr! Brr! Brr!